Pravo da vam kažem, jedva sam oterala odavde muškarci iz kuhinje zato što se ovde nešto peče veoma lepo i oni jedva čekaju da to bude gotovo i da navale, a mi ćemo od početka samog kako biste vi videli kako se ovo pravi. Naime, pravimo dve verzije. Jedno će biti slani venac od slaninice pa malo kulena, a drugo će biti kao jedna pogačica sa kobasicama koje su ovako sitno seckane i blago propržene. Hajde da krenemo recimo od toga. Uzet ćemo testo. Testo je lisnato, da znate. Dakle, uzemo ono najobičnije lisnato testo i samo razvaljamo da bude krug. Opsečemo i to je to, da sad ne gubimo vreme na te stvari. Svi znate kako se pravi. I sada, na sredinu ovde, u centar, dakle, stavljamo sir. Možete uzeti koji god hoćete. Bitno je da bude okrugao prosto zbog estetike radi, ni zbog čega drugog. Dakle, stavimo u sredinu. Inače, ovaj sir kad se kupi bude ovako debeo, pa smo ga mi prepolovili ovako na pola, jer je sasvim dovoljno. Drugi deo ostavite za neki drugi put. Ili još jednu takvu pogaču, što da ne. E sada, druga stvar je vrlo važna. Uzmite pek papir i stavite ovako u krug. Posle ćemo ga izvaditi. Vidjet ćete zašto. E, tako. Čisto kada budemo sekli ovaj gornji deo, da ne isečemo odmah i donji. I sada preko ovoga gledajte da... Malo još ću da ga rastegnem. I sada dobro ušuškajte ovaj sir iznutra. Tako. I sada, evo gledajte, s ove strane ću krenuti. Sečemo ovako. Otprilike 10 komada, koliko hoćete u stvari vi zasecite. Gledajte samo da ostavite dovoljno prostora da u svaki ovaj deo ili trougao ubacite po kobasicu. Može biti i ova viršla. I sad kad smo napravili ovaj cvet, ovako, sa svih strana, onda ćemo unutra pakovati male slatke paketiće sa kobasicama. O, ovde. Stavimo ovako tu na početak, uvijemo s jedne strane, uvijemo s druge strane i zarolamo do kraja. Ušuškamo kobasičicu, pa s jedne, pa s druge, pa opet do kraja. Ušuškamo ovako. I sad tako sve redom napravimo jedan lepi cvet od kobasica. Muški san. Pošto ne vole cveće inače, bar većina, ne mari mnogo, ali ovakvom cvetu odoleti sigurno neće. Tako. I sad kad smo ovu uradili, onda ćemo skloniti ovaj papir odozdo i onda ćemo iseći i donji deo, tako da ćemo imati dva reda ovako u krug. Evo, sklonimo. Odlično. Zarežemo svuda, tako zasečemo i idemo u drugi red. Opa, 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 opa. Svuda pomalo. Tako. I sada samo rolamo. Jel deluje dobro? Za sad. Fenomenalno. Evo ga, spreman za pečenje. Svuda pomalo stavimo jajeta. Samo preko da bude rumeno. Odlično, pa preko malo susama. Ovako. I kažem, ili maka, zavisi da li imate, nemate, sve jedno. Tako. To je jedan. Drugi, evo ga ovde, isto uzmemo lisnato testo, razvaljamo da bude okruglo. Ovaj venac pravimo tako što ćemo u sredini, ovako zaseći ovim ili nožem, sve jedno, na... Evo ovako, nekoliko, malo još više delova, odnosno trouglova isto. Ovo ga.
I sada punimo s onim što nađete u frižideru. To je najbolje. Pa ako imate kečap, vi onda lepo uzmite i prvo u krug. Svuda stavite pomalo, ovdje u naivicama naravno, malo kečapa, skroz u krug. Pa ako imate kačkavalja, samo ga izrendajte i stavite svuda u krug. Ili neki drugi sir. Zatim možemo tu, na primjer, našla sam u kuhinji kulen, našla sam malo piletine ostatka od jučerašnjeg ručka i to ću sada da iskoristim. Prvo ću da pogledajte sad dobro, odavde uzmete ovako i samo ispod podvijete, pa isto tako sljedeće, pa tako sve u krug. Evo ga, napravimo jedan benčić, slani. Evo, a sada ovaj kulen, odnosno piletinu, stavljamo u ove razmake. Pa, na primjer, stavim malo tu, pa ušuškam malo ovdje. Pa stavim, na primjer, tu malo. Ovdje ću pola piletine, dovoljno. Da lepo izgleda, može malo i tu. Sve smo popunili. Može biti kulen, može biti salama koju već imate, meso. Potpuno je sve jedno što nađete, to stavite. I sada uzmemo slaninicu, tanko sečenu, i nju ćemo ovako da stavimo na ove prevoje ovdje, da lepo umotamo, da nam to isto ne bude klot. To je, ljudi moji, to sada ide da se peče, samo ćemo isto malo premazati, samo sa jajetom. Evo ga, tu ponegde, pomalo da zarumeni. To je to. I sada ću ovo sve, uz Božju pomoć, prebaciti na plek. Može pomoć? Dođi samo, ajde. Za sada izgleda dobro, jel da? A sad kad izvadimo, vidjet ćemo. Ne, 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 ovako. Drži plek tu. I sad ću ja samo hopa, važi, ali čvrsto drži. Čvrsto. Ruk! Bravo! I sada ide na... Samo da izvadim brzo, ovaj mi je gotov, jer to mora biti taman pečeno da možemo odmah da jedemo. Tada je najlepše, dok se sve još ovako rasipa. Evo ga. Na 180 stepeni, oko 20-ak minuta. Uopa. A sada čarolijan. Mmm. Šta će mi to? To ide rukama. Ovako, otkinete parče sa strane, unutra je kobasica, to znamo. I onda, samo malo da se prohladi, da ne bude baš ovako vruće. Samo ovako, pogledajte ovo. Samo uhvatite.